dan, došli u naš novi podcast Snaga volje. Moje ime je Vanja. A moje ime je Krstivoje. Naš današnji gost je maneken, youtuber, videoeditor, preduzetnik Miloš Radovanović, poznati kao Žux Ginger. Dobar dan. Dobar dan. Sviđa Dobar mi se kako dan. Zvuči sve to kao. U dva reda staje potpis. Najprije svega želimo da se zahvalimo što si izdvojio vreme da sa nama podeliš svoje iskustva. Naravno. Najprije svega da te pitamo odakle nadimak Žux Ginger. Pa meni još od osnovne škole zovu Žuća zbog, jel te, kose. I nekako kako sam sve vreme, to jest kako sam sve više stario i kako sam počeo da interagujem sa strancima, shvatio sam da stranci ne mogu baš lepo da izgovore reč Žuća. A ako napišem bez onih kvačica Ž i Ć, onda ispadne Zuca i onda oni pročitaju Zuka i onda smo otišli predaleko. I onda sam rekao, ok, držat ćemo se reći Ginger, jer kao baš sam ponosan na to što sam Riđ. A hteo sam nekako da održim taj koncept reči Žuća i pretvorio sam ju u Žuks kao nešto što bi Amerikanci mogli da izgovore i odatle Žuća za Amerikance Žux Ginger. Sjajno. Učili smo da se bavimo nekenstvom, da se možda i dalje baviš time. Pa da, naravno. Mislim, sad je zbog cijele ove situacije dosta to smanjeno, ali već 13 godina sam u tome. Imao sam tu veliku sreću što sam jedan od retkih riđih muškaraca generalno na Balkanu i to je meni pomoglo da dosta brže napredujem u karijeri u odnosu na smeđeg visokog lika. Ali da, i dalje sam aktivan. Ranije sam se baš na ultra profesionalno samo time bavio, ali kako sam stario, zrevao sam i želeo sam nekim novim stvarima da se bavim, a manekenstvo baš uzima dosta vremena. Jer poslovi iziskuju da si čas u Amsterdamu, čas u Šangaju, a nekako mene nešto drugo privlačilo, tako da sve manje sam u manekenstvu, ali na domaćem tržištu dalje aktivno radim. Da, bez problema. Da, to je donekle onda bilo neko tvoje prvo iskustvo, neki prvi posao, jel? Zapravo da, to bi zapravo i bio moj prvi posao, jer tako sam još za vreme studija zaradio svoj prvi novac i nekako sam shvatio koliko je zapravo vredno kada zaradiš sopstveni novac, koliko je lepše iskustvo nego kad dobiješ od mami i tati, nekako već tada sam poželeo da se samostalno bavim poslom, da se osamostalim i eto već sa 18 sam ja otišao od kuće i krenuo sam zarađujem. Da, pa verovatno se dosta i proputovao i pa da. Dosta ljudi. Zbog manekenstva sam imao priliku zaista od Njorka do Šangaja svuda da budem u svim većim prestonicama mode. U svakoj od tih prestonica moramo se zadržimo najmanje 3 meseca, jel takvi su neki uslovi. Tako da zaista sam imao veliku sreću da vidim skoro ceo svet, samo Australiju, to nisam video nikad. Ali ima vremena. Ne želim za time, iskreno ne želim. Najlepše sam se proveo u Aziji, jer tamo baš cene ljude koji su različiti. A biti visoki belac sa riđom bradom je baš nešto što oni nikad neće biti. Tako da baš je lepo iskustvo biti tamo. Sjajno. Da. Dobro, i kasnije si krenuo u preduzetničke vode. Da. Otvaranjem vrtića na Tajlandu. Dakle, ideja da otvoriš vrtić baš na Tajlandu? Pa ja sam pre svega školovani pedagog. Ja sam masterirao predškolsku pedagogiju i od uvek je bio taj neki san da se bavim obrazovanjem i da radim sa malom decom i da otvorim predškolsku ustanovu. Igrom slučaja nisam mogao to da uradim u Srbiji i morao sam da idem negde gde bi prihvatili taj moj koncept koji sam ja zamislio i svelo se na Tajland. Tamo se našla ciljna grupa ljudi koji su želeli da školuju decu onako kako sam ja zamislio da deca trebaju biti školovana i to me povuklo da odem na ostrvo gde ne poznajem nikoga, ne pričam jezik i nemam pare za povratnu kartu. Jednostavno sam otišao, probao sam i uspelo je. Tako je bilo pre par godina, jel? Pa pre jedno 5-6 godina, definitivno. Čim sam masterirao, odmah sam rešio da želim time da se bavim i da, jel si razmišljao možda sad ponovo da probaš u Srbiji tako nešto? Iskreno da. Da? Iskreno da, zato što shvatio sam da mi nedostaje rad sa decom. Udaljio sam se previše od rada sa decom, a to mi je zaista prva i najveća ljubav koju imam. Tako da nedostaje mi rad sa decom i već razmišljam u nekim školicama matematike ili nešto tako, gde bih mogao ponovo da radim sa decom. Divno. Možeš da nam ispričaš nešto, neko zanimljivo iskustvo sa Tajlanda? Pa da, mislim, tamo sam imao, da, imao sam priliku da radim sa strancima, uglavnom je zaista Tajland je jako, jako, jako siromašna nacija, ne biste verovali, ali siromašniji su od Srbije. Pogotovo taj deo dole na jugu gde sam ja bio na ostrvu, gde ljudi žive isključivo od turizma i zaista nemaju prihode, nemaju načina da priušti išta što dolazi sa strane. Tako da ja nisam mogao da pravim vrtić koji će odgovarati cenovno njima, ali tešio sam se time da i nije bilo previše dece Tajlanđana na tom ostrvu, već sam ja pravio vrtić za strance koji dolaze na to ostrvo da tu žive sa... Pa da, to je ostrvo gde ljudi dolaze mahom na par meseci da se kao školuju za jogu ili šta god. Tako da,
imao sam priliku da radim sa strancima i shvatio sam zapravo koliko ne postoje razlike između dece. Nebitno da li su Meksikanci, Rusi ili Grci, sva deca mogu apsolutno da se igraju i da se razumeju bez obzira što ne pričaju isti jezik. I mi kako starimo, mi sami sebi pravimo neke barijere, ali deca apsolutno ne vide te barijere ni malo. To mi je nešto najlepše što sam naučio tamo. To je super. A koliko si vremena proveo na Tajlandu? Proveo sam skoro 4 godine. 3,5 godine možda. Mislim, bilo je tu nekih prelaza kada sam morao da napuštam ostrvo zbog vize. Jer takav je sistem. Rekli su da stranac na Tajlandu nikad neće da dobije stalno prebivalište, pasoš i ne može da kupi nekretninu. To su 3 pravila koje stranac ne može nikad, sve ostalo može. Ali su oni napravili takav koncept da ti jednostavno samo izađeš iz zemlje na 2 sata i vratiš se. Što znači odeš na ekskurziju kao odavde do Bosne i vratiš se uveče i opet dobiješ novu vizu. Tako da imao sam sreću da dosta dugo provedem tamo vremena i mogao sam da putujem po tim okolnim zemljama kad sam morao da produžavam vizu. Singapur je najlepši i najskuplji, ali zato i najlepši. Ali da, proveo sam više od 3 godine definitivno na ostrvu i shvatio sam da ostrvski život nije za mene. Nekima je to idealno, neki jednostavno... Ja sam mislio da ću moći zauvek da sedim na plaži, da pijem kokos koji je malo prepao s drveta i da brčkam noge u toplom moru, ali do sad i posle određenog vremena. Da, baš sam htela da te pitam, da ti nedostaje, ali bi se vratio? Pa sad kad vidim kakva je ovde situacija, volio bih da sam zarobljen tamo, a ne ovde. Neću da lažem, ali iskreno... Fali mi eto da odem na možda mesec i po dva najviše. Jednostavno vidim sebe kao, još uvijek zovem sebe dete, vidim sebe kao gradsko dete. Tamo nema semafora, nema visokih zgrada, nema staklenih prozora. Uglavnom su otvoreni prozori samo one kao žaluzine i to je to kao. Počinju da vam jako brzo nedostajete neke gradske stvari. Jednostavno, želiš semafor, želiš da vidiš neko svetlo na ulici kao. S obzirom da si tamo radio, da li si se provio kao turista, da li si jahao slonove, slikao se s tigrovima? U početku sam bio turista, ja otišao sam tamo da istražim tržište. Rekao sam najbolje možda da budem turista, baš onaj pravi turista, jedno 2 nedelje, čisto da iskusim celu naciju, pa ću na osnovu toga znati kako pristupiti tim ljudima, jer baš sam želeo da se s njima srodim. I da, bio sam onaj najgori turista koji je išao da jaše slonove, da mazi lavove, sve ono što sad znam da je zapravo jako loše i sad ne podržavam ništa od toga. Ali da, baš sam bio onaj najgori turista, kao evo pare, vodite me svuda. Ja verujem da si zabeležio sve to. E, i sad zanimljiva stvar u svemu tome kad me ljudi pitaju kao, ok, bio si godinama tamo, daj neke slike, ja nemam više od 15 slika iz tog perioda. Stvarno? Da. I ne znam kako to da objasni, kao možda zato što se bavim manekenstvom, pa stalno se nešto slikam i nemam neku potrebu ja da pravim selfie, da slikam. I ne vidim sebe kao onog turistu koji vidi lep zalazak sunca pa sad slika palmu. Da. Sam možda za 3 godine jednu palmu slikao. Nekako sam zaista otišao tamo sa tim nekim mindsetom, došao sam da radim i treba mi svo vreme ovog sveta da uspem u tome što želim, jel? Bukvalno nisam imao novca da se vratim kući, rekao sam moraš da radiš i onda nekako u podsvesti sam stalno gurao sebe, moram biti produktivan i zaista, ja mislim da stvarno više od 15-20 slika za sve te godine ja nisam napravio tamo. Kada je bio onaj trenutak kada si odlučio da to više nije za tebe, da držiš vrtić? Nisam ja samostalno odlučio da ne želim to više da radim, nekako političko-sociološka situacija na Tajlandu se iznenada promenila i to je jako uticalo na sve strane biznise unutar Tajlanda i to je učinilo da dosta stranaca jednostavno ode iz države, a kad odu stranci otišla je sva moja ciljna grupa, ja sam ostao bez posla i to je nekako učinilo da i ja odem sa Tajlanda. Nisam iskreno više nikad razmišljao da se vratim poslovno na Tajland, vratio bih se privatno da se zanimam tamo, ali nikad u meni nije prestala ta želja da radim sa decom. Jednostavno, kad se ta faza mog života završila, krenuo sam neke nove stvari u životu da radim, ali jednostavno nikad nije prestala ljubav prema deci da postoji. Šta je ono sledeće što si počeo da radiš posle vrtića? Nakon vrtića, zapravo i za vreme funkcionisanja vrtića, ja sam polako počeo da bledim u tom svetu pedagogije, a počeo sam da ulazim u preduzetništvo, jer kada angažuješ dodatne vaspitačice, kada angažuješ dodatne kuvarice, kada angažuješ nutricioniste, ti nekako sad ideš stepenicu po stepenicu iznad njih i postaješ onom, kao grubo rečeno, direktor, gazda. Postaješ gazda i nekako moraš da rukovodiš svime tim i ulaziš u menadžment, ulaziš doslovno u preduzetništvo. Ja sam onda uhvatio sebe da sam poslednjih godinu dana na ostrvu zapravo se bavio isključivo menadžmentom i preduzetništvom, da nisam imao dodir sa decom uopšte.
I kada se ta faza sa vrtićima završila, shvatio sam da meni sad baš dobro ide preduzetništvo. I voleo bih, to jest voleo sam u tom trenutku da podelim svoje znanja sa drugim mladim ljudima. I to je neki, da kažemo, posao koji sam naknadno počeo da radim. Počeo sam da sarađujem sa mladim, sa drugim mladim ljudima, sa mladim start-upovima i počeo sam njima da delim svoje znanje koje imam vezano za preduzetništvo. U smislu, mladi smo, imamo ideju, imamo super plan, ali ne znamo šta sa tim. Ne znamo kako da dođemo do investitora, ne znamo kako da se postavimo na tržište, ne znamo koji vid marketinga je najbolji za nas, ne znamo kako da zaštitimo našu ideju da je neko ne ukrade. Oko tih nekih stvari sam se ja dosta zainteresovao i shvatio sam da pedagog u meni jednostavno voli da prenosi znanje i shvatio sam ovo je sjajna prilika da nađem druge mlade ljude i da njima prenosim ovo znanje koje sada imam. Tako da je to bio naredni korak nakon vrtića, sam ušao taj neki, da kažemo, consulting, neki business coaching, jednostavno sama me situacija navela da dođem u to da pomažem drugim ljudima da oni uđu u preduzetništvo. Dok si radio sa startupovima, da li imaš uspešnih startupova koji sada funkcioniš? Zapravo da. Ja sam nekako, kako bih rekao, tad nije bila pretrano jaka startup klima u Srbiji, tako da nisam ni sa kim iz Srbije radio. Uglavnom sam radio sa Amerikancima, imao sam par startupova iz Australije. Jedan od omiljenih mi je startup koji je proizvodio specijalizovane sijalice. Ja do tog trenutka nisam znao da postoje specijalizovane sijalice. Jer kao mislim sijalice, sijalice i to je to. Ali kao specijalizovane sijalice za supermarket, kao posebna sijalica je za onaj deo gde je kao pijaca, poseban je za izlog, poseban je za mleko i oni su napravili kao neke ultimativno najbolje sijalice, ali nisu znali kako to da prezentuju tržištu. I onda sad od mene je iziskivalo da ja spoznam kako izgleda tržište svetla Australije, kako bih mogao njima dalje da pomognem. Tako da mislim da su oni najbolje, zovu se LED World. Bukvalno su toliko bili jaki da sad se zovu LED World. Uspeli su taj ovaj nickname da pokupe. Oni su možda najuspešniji startup s kojim sam ja lično radio. Sarađivao sam sa još par nekih malih koji su bili u sferi nanomedicine, sa kojim ja iskreno nemam pojma ništa o tome, ali njima je konkretno trebalo, nama treba da se spremimo da razgovaramo s investitorom. Tako da sam ja s njima bio do faze dok nisu došli do investitora, pokupi investiciju, krenu da rade. Većina njih je zapravo kupljena od strane većih kompanija, tako da su se samo srodili s nekim većim firmama kasnije. Ali znam da LED World iz Australije mi je definitivno najveći uspeh koji sam ja kao privatno, kao coach imao u svojoj karijeri. Uglavnom i cilj startupa da ih kupi neka jača kompanija. Pa danas sve više. Ranije su ljudi pravili kompanije, su zaista želeli neku promenu da naprave. Sad sam i ja shvatio, pošto sam prošao kroz domaći i kroz strani startup svet, svodi se na to. Našao sam problem, nije više našao sam problem koji meni smeta, nego znam firmu koja se nečim bave, ali ovo im ne ide dobro. E, ja ću sad to da usavršim da bi oni mene mogli da kupe. Tako da definitivno u današnje vreme sve više startupova idu ka toj strani, da mene neko veći kupi. Ja sam te malo prepitala da li si zabeležio sve sa Tajlanda iz razloga što znam da imaš YouTube kanal i da snimaš vlogove, da voliš da ih edituješ. Odakle to, s obzirom da ti je zvanje pedagog? Kako si učio te vode editovanja, YouTube-a i slično? Si sam naučio da to? Da, to sa editovanjem je baš sjajna priča. Pre par godina sam shvatio da sve što sam do sad radio u životu je cool, ali mi treba nešto novo. Pre par godina sam zaista odlučio da želim bar svake druge godine nešto jako novo da naučim u svom životu od nule. I pre par godina sam krenuo da učim samostalno video editing. Ja sam ocenio da će video da bude baš ozbiljna budućnost u svetu, da će dosta sadržaja da se jednostavno šalta, kao što su 2010. blogovi bili jako popularni. Ja mislim da će video blogovi, odnosno vlogovi, da za narednih 5 godina preuzme celo tržište. I onda sam rekao sebi, najbolji način da naučiš da edituješ je da kreneš da snimaš i da edituješ svaki dan. I tako sam krenuo jednu misiju da 100 dana svakog dana snimam, editujem, objavljujem. I bez greške 100 dana za redom sam to radio. Ustanem ujutru. To je sigurno bilo naporno, ali isplatilo se. Pa tad imao sam tu sreću što tada ništa zapravo nisam radio kao posao da bih morao da samo 8 sati odsuta, nego sam zaista 3 sata dnevno gledam YouTube i učim šta sve novo može da se radi, onda to primenim do kraja dana snimajući, celu noć editujem i onda ujutru uploadujem. I onda sutradan opet dan kreće tako što učim nešto novo, snimam. I mislim, blaga sreća u tome je što sam se
tada dosta aktivno bavio manekenstvom, pa sam imao zanimljive teme, da vodim ljude u backstage Fashion Weeka i da im pokažem kako zapravo izgleda, ni malo nije glamorazan Fashion Week, jel? Tamo svi trče, skače, preslače se, znaš, ti vidiš na pisti ljude koji su glamurozni, ali iza piste baš ništa nije glamurozno. To je jedan od najgledanijih klipova koji imam zapravo, gde sam pokazivao kako zapravo izgleda behind the scenes na fotkanjima i na nekim revijama, što mnogi ljudi nemaju jednostavno priliku da vide. I onda sam ja gradijalno popravljao svoj kvalitet edita time što sam svakodnevno učio neku novu foru. I baš se vidi u određenim klipovima kako neka nepotrebna video atrakcija postoji, samo zato što sam ja naučio kako se to edituje, pa sam želeo da iskoristim, ali apsolutno nema potrebe da to tu stoji. Da, s obzirom sad imaš ovaj neki drugi posao, jel se dalje baviš editovanjem nečijih videa ili... Da, zapravo da, sad mi je to primaran posao. Došao sam u tu situaciju da sad imam svoju firmu koja se bavi isključivo video editovanjem, imam zaposlenog malog Indijca. To mi je baš cool stvar da kažem, imam lika iz Indije koji radi za mene, ali nije običan Indijac, nego baš ultra kvalitetan Indijac, koji je slučajan iz Indije i obožavam kad mi šalje ovaj voice poruke. Hello boss, how you do today? Ali da, sad se primarno bavim video montažom i specijalizovao sam se za taj neki kao YouTube styling editovanja. Konkretno zato što sam ja vežbao na vlogovima i na tim kao travel klipovima. I to je nešto za što sam se ja usko specijalizovao i tu sam se jako brzo i pronašao i jako brzo su me primetili sadašnji ovaj, klijenti s kojima radim. Jer doneo sam tu neku novu notu editovanja. Nisam bio onaj klasičan editor koji je tu samo da sklopi dva kadra, nego sam shvatio da je storytelling jako bitna stavka, odnosno pričanje priče kroz video. I kao koliko god to sad zvuči nerealno, ja zaista mogu jako lepu priču da ispričam kroz video samo editovanjem. Bez obzira kakav materijal da dobijem, jako dobro mogu da ispričam priču. I to je ono što mene boostovalo dosta da se izdvojim u moru drugih editora i da krenem da radim sa raznim ljudima. I kao radio sam i sa Šveđanima, radio sam čak sa Vladom Novog Zelanda, imali su neki projekat vezan za decu i saznali su da ja imam iskustvo u radu sa decom i želeli su da ja radim na njihovom videu. Znaju da sam dobar editor, znaju da razumem potrebe dece i angažovali su me da budem tu. Tako da ono, uspevam konstantno da povežem sve stvari koje radim, jer koliko god ja želeo nešto novo da radim u životu, bitno mi je da se oslanjam na nešto od ranije, jer ne mogu samo da uđem u nešto novo bez znanja, bez ičega. I da kao očekujem najbolje rezultate, tako da pravim neke poštapalice. A sad kad si već spomenuo, čime se sad trenutno baviš? Šta je ovo poslednje? Sad radim kao video editor za Disney, odnosno Pixar Gaming Studio. Sasvim slučajno sam došao u gaming industriju, radio sam editing uglavnom za youtubere koji rade travel vlogove. Evo, baš smo mi, prošla emisija nam je bio gost voditelj Arena Sporta. I sasvim slučajno sam došao u situaciju da me video neki gamer i rekao ti radiš baš kvalitetne klipove, ja želim da imam mnogo bolji i drugačiji kanal od svih drugih gamera i mislim da ti možeš da mi pomogneš. Ja sam inače bežao od gaming industrije, to mi nije bilo zabavno ni malo, ja nemam nijednu igricu na telefonu, tako baš nisam gamer, ali sam došao u tu situaciju da sam sad jako duboko ušao u tu situaciju, da preko tog američkog gamera, on je igrao neku Disney igricu, Disney je njega video, krenuo da ga sponzoriše zato što ima kvalitetne klipove i kada je on njima saopštio, znate, ja ne editujem sam, ja imam svog čoveka koji edituje, odmah su me kontaktirali iz Disney i odmah su rekli ti nama trebaš, nama treba ovakav editor, ovo je kao baš sjajno. I tad sam ja shvatio da ovo je ok. Pre par godina sam rekao video će možda da preuzme tržište i sad u mom svetu video je baš preuzeo tržište, da. Tako da, zato sam i došao u situaciju da zaposlim nekoga da radi kod mene, ali meni sad Disney uzima apsolutno i više od 8 sati dnevno. Bukvalno posle ovog podcasta idem kući da nastavim da radim, toliko. Ali nisam želeo da napuštam stare klijente uz koje sam ja rastao i razvijao se kao editor. I onda zbog toga sam unajmio nekoga koga sam ja obučio da radi isto kao ja. Zapravo sad on radi bolje od mene, što mi je drago. Tako da sam mogao da prepustim stare klijente da su i dalje ono, pod mojom kontrolom, ali da ih neko drugi radi na klasičan outsourcing. Ali mislim, to je poenta preduzetništva, da posao uvek raste, da kad ne možeš ti sve da stigneš, outsourceš, odnosno unajmiš nekoga da to radi umjesto tebe. Tako da i kroz video editing ja provlačim veštine preduzetništva konstantno. Dobro, a kad pričamo o Disneyu, kako je tekao to tvoje zaposlenje u Disney, odnosno razgovor za posao, da li si išao u Disney ili sve bilo online? Sve se desilo
Pa mislim, tačno ima godinu dana sad. Baš je bio početak epidemije i pozvali su oni mene u Kaliforniju, ali baš nije bilo nikako šanse da se ode. Ovaj, tako da smo sve vodili online i oni su rešili da ja treba da radim kod njih. Ja sam konkretno pričao sa ljudima iz tog gaming division, zove se Disney Pixar Gaming Studio, i sa njihovim predstavnicima sam imao Zoom call. Ja mislim da pre toga nisam ni jedan Zoom imao. Nekako sam uspeo celu ovu pandemiju da prođem bez jednog Zoom poziva, jer jednostavno radim sam za sebe, nisam s kim da pričam. To je bio moj prvi Zoom call koji sam imao. Da, i pričali smo konkretno o tome šta ja mogu njima da ponudim, šta njima treba zapravo. I shvatili su da taj neki kao stil editovanja koji sam ja doneo se drastično razlikuje od prvog sledećeg gejmera u toj konkretnoj igrici. Oni ne igraju ništa kompleksno, igraju neku mobilnu igricu koju je Disney napravio, ali opet, taj konkretan gejmer s kojim je radim, zove se Cozy Gamer, on je napravio neki novi način prezentovanja, ja sam ponudio novi način editovanja, tako da generalno sam kanal je dosta bio unikatan da je njima jako brzo upao u oči. Čak i imao je manje od 1000 subscribera kad je dobio sponzorstvo od Disneya. Tako da manje više taj ceo pregovor se vrte oko ovog gejmera. Kao mi želimo da si ti uz njega, ali želimo mi da te plaćamo. Ali kao mi sad sponzorišemo gejmera, želimo da sponzorišemo i tebe, ali kao vas dvojicu sad vidimo kao package deal. Ili kao ti ako odeš, njegov kanal pada sigurno. Ne može da nastavi taj tempo i taj stil editovanja bez tebe. Tako da sam ja video da imam jako dobru sad situaciju. Sad ja mogu njih kao da ucenjujem blago, jer oni investiraju u nešto što može da propadne ako ja odem. I onda sam shvatio da ja mogu da pregovara malo ozbiljnije i uspio sam ispregovaram da radim i svoje vremenske zone, što je jako netipično za bilo koju američku firmu. Uglavnom oni iziskuju da se radi po njihovoj vremenskoj zoni. Ja sam uspio da izdogovaram da radimo po mojoj vremenskoj zoni. Uspeli smo lepo da pregovaramo oko budžeta generalno, za sponzorstva, za moje honorare, za honorare tamo, da napravimo kao šta mora da se zadovolja, koji su kriterijumi, kako to izgleda. I imamo jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje kao blagi, kao check-in, kao da popričamo šta se sve dešava, kako funkcioniše. I sad sam došao u tu neku situaciju da ja kao sarađujem sa timom editora, ja kao sedim u Srbiji i njima kažem, ovo je cool, ovo bismo mogli da promenimo. Što je opet netipično, uglavnom ljudi koji su van studija njihovog nemaju moć donošenja odluka. Ja sad kao imam neku moć da kažem, znate, ovo mi nije odgovaralo, hajde da probamo ovako. Naravno, sugerišu i oni meni, kad ja pokušam nešto novo, oni kažu, ok, cool, ajmo to za drugi put, držimo se mi ipak ovoga. Ali sam pregovor za posao je bio poprilično lagan, jer su oni već odlučili da sam ja ono što njima treba. Ali su mi objasnili lepo da zapravo oni nisu ni imali potrebu da angažuju editora, jer oni imaju svoje animatore, imaju sve in-house godinama unazad, ali sam se izgleda da pokazao kao nešto što su shvatili da im treba i samo su izmislili neku poziciju za mene, da, samo da budem deo tima, da ne bih napustio ovog gamera, da njima ne bi propala ta investicija. Da. Tako da jako je bilo fun, moram priznati. Ali ima neka igrica koju si radi, mislim, koju možeš s nama podeliš, koja igrica baš za koju si radim samo za jednu igricu, zove se Disney Sorcerer's Arena. Mislim, bukvalno, kad ja pokušam da objasnim ljudima, to je bukvalno kao pet Disney igrača ovde, pet ovde i oni se bore jedan protiv drugog. Kao, udarim ja, udariš ti. Udarim ja, udariš ti. Jako je, mislim, zvuči dosadna igrica, ali toliko ima taktiziranja iza svega da prosečan igrač zaista ima 23 godine. Znači, nije igrica koja ono, sede kući kao klinci, kao Candy Crush samo ga peckaju, nego zaista igrica gde baš mora mnogo da se razmišlja. I uspeo sam dođem do statistike, pošto kao i svaka igrica, kao ti možeš određene stvari da radiš za džabe, ali ako želiš ovo moraš da platiš, baš se ogroman novac okreće kroz tu igricu. Konkretno ovaj gamer s kojim ja radim je do sada, za ovih godinu dana, preko 10.000 dolara dao samo na te neke upgrade i na te neke gluposti. Tako da zaista je profitabilna igrica s njihove strane i zato oni guraju tu priču da sad što bolje bude taj neki content creation koji se dešava sa strane YouTubera. Ja, eto, igram slučaj, radim s najboljim YouTuberom za tu konkretnu igricu. I vezan sam samo za to. Pičovali su mi još jednu igricu koja je baš za decu napravljena, ali sam im rekao da ja nikad nisam ni želeo da budem deo gaminga i ovde sam samo zato što, eto, idem kao package deal sa ovim gamerom. I sad mi se sviđa igrica. Sad sam počeo da igram, samo iskreno da bih pratio šta se dešava. Sećam se prva dva meseca kad spomene neku terminologiju iz igrice, ja kao dva dana sedim, sad razmišljam šta je.
A to je nezgodno kad radite s Amerikancima, jer oni vam pošalju materijal i odu da spavaju i onda vi 8 sati ne možete da pitate nikog šta je ovo, nego zavisite od samog sebe. Tako da, koliko je dobro, toliko je loše raditi iz domaće vremenske zone s Amerikancima, ali meni prija. Tako da, ne žalim se, našao sam način kako da udovoljim sam sebi. Koji ti je omiljen Disney lik? To me pitaju svake nedelje. To me svake nedelje pitaju. Konkretno u igrici Sean Yu, to je negativac iz Mulan. Ja do tog trenutka nisam ni gledao Mulan. Shvatio sam da dosta Disney crtača nisam gledao. I onda sam dobio zadatak da pogledam, kao dali su mi spisak svih crtača koje da odgledam i kao dali su mi kao login i password za Disney Plus, što je kao Netflix za Disney, da. Koji naravno ne radi u Srbiji. Jako hvala. Ali okay. VPN može da se iskoristi. Pa naravno, preko VPN-a gledam. Tako. Tako da pregledao sam dosta crtača, shvatio sam da mi zapravo Buzz Lightyear iz Toy Story-a. Mislim, to je Pixarov crtač, ali sad sve to pod Disney-em. Rekao bih da mi je Buzz omiljeni junak, ali ako moram da se držim kao ovih old school Disney-a, onda bih rekao Sean Yu iz Mulan. Da. Previše stvari sad pod Disney-em, baš mnogo. Jesi gledao nov Mulan? Nisam gledao film još uvek. Zašto sam tek skoro gledao crtani, pa sam dao sebi pauzu. Gledao sam Aladina ponovo, znam da sam ga nekad gledao, pa sad kao malo pravim pauzu dok ne odgledam Aladin film, pa ću onda da gledam Mulan film. Dobar, meni se baš sviđa. Nisam gledao. Moram da priznam. A reci mi, kakav je osjećaj raditi u drugoj zemlji, živeti u Srbiji i bukvalno imati platu kao da si negdje u inostranstvu, a taj novac trošiš u svojoj zemlji gde su mnogo manje plate i mnogo manji standard. To je jedan jako lepa izreka koju je rekao Tim Ferriss, to je moj omiljeni preduzetnik. Kao život je lep, on je živeo u Meksiku u jednom trenutku. Je rekao, život je lep kad zarađuješ dolare, trošiš pesose u Meksiku, a sve što ne možeš ti da završiš, kompenzuješ time što plaćaš nekog indica u rupijama. I ja sam zapravo došao u tu situaciju, da ja zarađujem dolare, trošim ovde dinare, a kompenzujem u rupijama. I mislim, ne smijem da kažem da je idealno, daleko od toga. Hashtag poreska inspekcija. Ali mislim, registrovao sam firmu, plaćam sve. I idem na proteste, ali plaćam sve plaćam sve poreze. Mislim, bolje nego ranije, to moram da priznam. Zaista je bolje nego ranije. Banke počinju bolje da te gledaju. Baš sam juče dobio poziv iz banke. Kao, premium klijent. Advantaž klijent, tako oni zovu. Ponudili su mi da postanem advantaž klijent i da dobijem platinum karticu, što je cool. Sad imam kao neku gold, ali kao platinum je bolji. Tako da, mislim, bolje te gledaju bankari, pre svega. Možeš da imaš malo lepši lifestyle, definitivno, ali meni se jednostavno sviđa mi se taj koncept da neka ogromna korporacija vidi neki benefit u tome što imaju tebe kao člana tima. To je meni iskreno vrednije od novca, zaista, ali ja sam, i bio sam i sa novcem i bio sam bez novca, bukvalno sam bio na Tajlandu zarobljen bez novca, nisam mogao kući da idem, znaš kao, toliko sam bio bez novca i kao, imao sam srećne dane i tamo, imam srećne dane i ovde, ali najviše cenim tu činjenicu što tako ogromna korporacija vidi benefit u meni da ja mogu na njima da doprinesem na neki način. A ono što najviše iskreno volim u celoj situaciji je to što ovaj mali putha, tako se zove, mali indijac, što ja njemu mogu da pružim bolji lifestyle. Jer ja njega plaćam bukvalno duplo više nego što je on do sad zarađivao sam freelansovanjem. Jer jednostavno mogu da priuštim to, ali dalje ne košta kao ovdje da sam nekog angažovao i znam da sam ja njemu duplirao sad lifestyle i to je zapravo nešto što mene najviše radi, što ja mogu da učinim da neko drugi zbog mene živi bolje i to mi je sad kao highlight cele ove priče sa kao zarađuješ više, jednostavno možeš da pomogneš nekom drugom da je živi i on bolje. Da, to mi je cool stvar. Da, sad kad bi se završila pandemija, u neko skorije vrijeme i dobio bi ponudu da ideš preko u Ameriku, Kaliforniju ponovo za neki veći novac. Da li bi pristao možda ili ti se dopadao ovako od kuće da radiš? To mi je žena rekla, kao zamisli mi se da odem u Kaliforniju i ostanemo na istim platama, kao ne bismo se mi baš lepo proveli u Kaliforniji. Zato nisam rekla da na istu situaciju. To mi je prva žena rekla, kao ne može s ovim parama si idu u Kaliforniju. Ali da, bez razmišljenja bih prešao odmah, iskreno. Da, zato što vidim sebe dugoročno u ovom poslu sada i shvatam ogroman benefit da sam shoulder to shoulder, da sam uz nekoga, da možemo da radimo sad za sad, da ne moram da ja čekam 8 sati, da oni mene čekaju 8 sati. Jer ja ustajem u 6 da bih uhvatio sastanak sa njima pre nego što oni odu da spavaju. Mislim,
navikao sam sad već na to, ali zapravo je mnogo bolje da ti je neko tu konstantno, da možda ga pozoveš na telefon, e, ćao, ajde, svrati, pogledaj, kao. Jednostavno bih voleo, ali sam obećao sebi, kad se sve ovo raščisti, obavezno moram da odem u Indiju, jer ja nisam upoznao svog čovjeka. Mislim da do sad nismo ni jednom kao zoomovali ili skypeovali, kao napravimo par nekih kratkih Instagram videa, ali zapravo nikad nismo seli face to face da popričamo, a on baš ozbiljan deo mog biznisa nosi na sebi, tako da baš bih volio da ga upoznam uživo. Obećao sam sebi, prvo mora Indija, pa onda sve ostalo. E, to bi bilo sjajno. Da. Nadam se da će biti uskoro, da će se više završiti. Pa ja se nadam, iskreno, volio bih. Poslali smo mu planer, stigu mu je planer u Indiju, tako da, bar sam mu neki poklon poslao i znam da je stiglo do njega i onda mi je tako slatko kad ga vidim i tako slika kako nosa to po Indiji tamo. Sjajno. A da. Te planere proizvodiš ti? E da, to je još jedan biznis koji je pokrenula zapravo moja verenica, a ja sam uz nju to kao preduzetnik. To je sad zapravo vraćanje tri koraka unazad kad sam se bavio biznis konsultingom. Moja verenica dizajnira planere godinama unazad za velike brendove u Americi. I znam koliko je bilo teško kad je vidjela da planer koji ona izdizajnirala i prodala za možda $200 je kupila kompanija koja ga prodaje za $50 komad i imaju milione pratilaca na Instagramu i ubijaju se od prodaje i shvatila je kao ovo sam mogla da budem ja, zašto sam im za oko malo para prodala. Da. I tad sam shvatio da je vreme nju da malo gurnem u preduzetništvo. I onda sam je dovoljno izmotivisao i dovoljno sam radio sa njom do trenutka dok nije odlučila ok, želim da pokrenem svoj brand planera. I zapravo ovde u Srbiji smo krenuli da proizvodimo planere. Trudili smo se da sve bude lokalno, da sve bude domaće, da apsolutno nema plastike, da sve bude eco-friendly. Baš smo ono kao duboko istraživali da dođemo do najbolje štamparije, do najboljeg papira, do najboljih metalnih, zlatnih spirala, šta god kao. Tako da sad imamo naš brand planera i smijem slobodno da kažem, to brand moje verenice, ja sam samo poštar. Koji kako to se zove? Zove se Simply Oli, pošto imamo psa koji se zove Oli i ona mi nekako promenio život dosta i odmah je ona rekla, ja želim da se naš brand zove po našem psu. Bravo. Tako da imamo sad brand planera po našem psu. Znači, da. Vas dvoje zajedno radite? Da, zapravo živimo u malom stanu i radimo zajedno i ceo stan je postao magazin, jer kao jednostavno nemaš gde da skladištiš sve te planere, kutije, adresare, sve, tako da. Divno, jel dolazi nekad do nekih nesuglasica što se tiče posla? Ej, zapravo se to nikad nije desilo. Ja znam da ljudi često pričaju da je nemoguće da kao couple radi biznis uspešno zajedno, pogotovo ako žive zajedno, ali mi smo uspeli da pokažemo, da, čak, znači, kao živimo u malom prostoru gde nema mesta da mi sad kao, ja ću da sedim u ovoj sobi, ti ćeš, ovo jednostavno nemamo tu mogućnost, sve radimo u istoj prostoriji, gde su nam i planeri, gde nam je sve, ja radim svoj posao, ona ima svoj posao čak i izvan planera, bavi se grafičkim dizajnom, tako da mi po ceo dan smo tu okupirani poslom, uspeli smo da istreniramo psa da je mirano 8 sati dok radimo, ostatak se igramo i skačemo, ali zapravo nema nikakvih problema. Od kako živimo, zajedno oboje smo bili online zaposleni, radio je svako sa svog stola, nikakvih problema nismo imali. Čak i kad je pokrenut biznis, jednostavno ništa nismo imali, nikakvih nesuglasica. Sjajno, da. Ne može bolje. Da. Pa da. A svoju firmu video editingu, sad kad bi za neki duži period, da li vidiš kao neku veliku firmu da bi mogla zaposliš i naše ljude da rade kod tebe ili ne? To mi je iskreno plan. Jer ja kad sam shvatio da mi treba dodatni editor, najiskrenije, krenuo sam u Srbiji da tražim editore i našao sam ih 10 i za svih 10 sam napravio sastanak i dao im test i nijedan nije mogao da zadovolji moj standard, a meni je hitro trebao editor. A najbliži s kojim sam radio je bio udalje najmanje 3 nedelje obuke od onoga gde bih ja voleo da bude editor i onda sam krenuo eksterno da tražim. Otišao sam na online platformu za freelancere i rekao, postavio sam se kao klijent i rekao sam, meni treba mnogo dobar video editor koji može da uradi ovo. I tako sam došao do ovog malog indica. Znači nije da sam ja sad tražio indice zato što su oni jeftini, nego zaista sam tražio kvalitetnog editora i došao sam do njega. I on sad radi sa mnom, ali definitivno želim da raširim firmu toliko da dođem u tu situaciju da ja manje radim, pošto bez obzira na to što sad outsourcujem veći deo posla, sam posao sa Disney meni baš mnogo vremena dnevno oduzima i čak i vikendi često odlaze na posao. Tako da bih voleo da nađem način to nekako da outsourcujem, da ja budem dosta slobodniji, jer kao ceo život sam bio zaljubljen u taj koncept freelancinga, možeš da radiš kad hoćeš, koliko hoćeš, odakle hoćeš.
sad sam došao na bukvalno kancelarijski posao iz kuće. Radim od jutra do mraka i kao, to više nije onaj freelancing u kom sam mislio. Tako da definitivno je plan da poradim na tome, da proširim još ljudi. I zaista, baš zato sam i otvorio firmu ovde. Postoji 1000 opcija da se otvori firma u Estoniji, u Americi, da su i manji porezi, sve je to cool. Ali nekako sam želeo da pokažem da mali preduzetnik u Srbiji može da uspe, čak i ako se bavi poslom za koji je registrovano 7 firmi. Postoji 7 firmi striktno za video edit u Srbiji. Tako da, definitivno mi je plan da zaposlim još domaćih editora. Voleo bih da napravim kao neki office, gde će, kao i gaming room, znaš, kao cool stolice, cool radni stolovi, cool kompovi, gde će ljudi moći neometano da rade posao koji vole. Tako da, definitivno plan je da proširim firmu i da zaposlim par editora da rade sa mnom. U suštini, tebi je Disney kao partner tvoje firme, ti nisi njihov zaposleni. Da, tako? Da. Ja, pa mislim, grubo rečeno ja radim za njih, ali zvanično sam ja njihov tech support neki, kao ja imam svoju firmu i onda moja firma pomaže njihovoj firmi za tako neke dilove. A mislim, to je sad sve ono što rade strane firme. Retko kad će strana firma sad da zaposle stranca, nego odmah ti kažu, otvori firmu i mi ćemo da imamo taj ugovor o saradnji. Tako da, ja sad bukvalno smijem na sajtu da stavim da mi Disney partner. A dobro. Lepše zvuči, lepše zvuči. Da li misliš možda da je lakše, da kažemo, uspeti u Americi ili u nekoj većoj državi nego u Srbiji, s obzirom da si ti odavde, radiš za njih, ali opet si ovde, kod nas? Pa, definitivno Amerika ima više prilika za uspeti. Generalno u Srbiji ja nisam se susreo sa previše. Ja kao editor se nisam sreo sa puno mesta gde mogu da uspem. Jeste, ogromna ekspanzija sad YouTubera u Srbiji, svima njima treba editor, ja to kapiram. Ali nekako to nije nešto što je mene privlačilo ovdje. Nekako nisam video sebe da mogu da uspem na tom nekom polju. I zato sam eksterno tražio gde mogu da uspem. I sad ne smem previše da govorim o američkom tržištu, ali nisam ga dovoljno istražio konkretno u svetu editinga, ali znam da ga ima previše i da previše ima posla za sve. Naravno, ko hoće da radi. I baš je lepa opet to stvar. Opet je najveće tržište. Pa da, i lepa je stvar što su oni svesni koncept outsourcinga. Svesni su da ako neko živi van Amerike, da je spreman da radi za manje para, za mnogo manje para, tako da i njima to isplatljivo, pogotovo ako nađu kvalitetnog radnika iz zemlje trećeg sveta. Amerika se vidi Srbiju kao zemlju trećeg sveta, to su mi baš jasno stavili do znanja. Mislim, ja ne mogu da biram, tako je kako je. Ali da, definitivno na samom internetu je mnogo više prilika nego samo u Srbiji. Mm-hmm. Tako da ja uvek savjetujem mladima, kao nemoj se ti ograničavati time što si u Srbiji. Ja to ljudima ako kažem, ja samo spavam u Srbiji. Moj sav posao je online, moj sav posao je van zemlje. To da li ja spavam u Srbiji ili na Tajlandu je svejedno. Jer ja obavljam isti posao, istim kvalitetom, istim intenzitetom, tako da sad u dobu interneta apsolutno nebitno gde smo. To samo određuje kakav ćemo lifestyle da imamo, ali za uspeh u poslu nije presudno gde smo. Da. Definitivno, da. Osim ovoga čime se trenutno baviš, ili imaš neke hobije sa strane, ili imaš vremena da imaš neki hobi uopšte? Baš mi ponestaje vremena, ali sam krenuo da sviram ukulele. Shvatio sam gledajući Disneyve crtače sa Havaja. To je instrument. Da, to je onaj najmanja gitara koja postoji kao. Postoji mandolina, ali ovo je kao još manje od mandoline. Dok sam gledao crtače sa havajskom tematikom iz Disneya. Naišao sam na ukulele, naišao sam na melodiju koja mi je prijala, saznao sam da stavio instrument zove ukulele. Mislim, znao sam za ranije, ali nisam mogao da povežem da je taj zvuk proizvodi ova gitarica, ovolika. Tako da, verenica mi je kupila mali ukulele i krenuo sam da vežbam bar pola sata dnevno, ali iskreno zadnjih 7 dana nisam ni podigao, ali Zaljubio sam se u proizvodnju zvuka, ali nikad u životu nisam ništa svirao, nikad nisam proizvodio nikakav zvuk. I ovaj konkretno taj havajski neki sentiš mi baš odgovara, tako da rekao bih da mi je hobi sad kao sviranje mandolina. Znači, sledeće je na Havajima otvaranje kafića, da. Uživa muzika. O tome sam razmišljao kao i nad Havajima možete napraviti vrtić, to je skroz okej. Okay. Tako da razmišljam to kao opciju. To sam baš poredio dosta. Havaji su američka teritorija, baš je civilizovana, kao odeš na ostrvo i zaista si u gradu koji je na ostrvu, dok Tajland je baš, onako baš tropsko ostrvo, bez infrastrukture, bez semafora, kao. Tako da to mi je falilo dosta. Da. A da li si razmišljao da se ti baviš YouTube-om profesionalni, kao sad YouTuberi kod nas što rade?
ili ne? Ja sam inicijalno imao tu ideju, čak i pre nego što su ovi današnji popularni youtuberi bili popularni, pre njih sam ja zapravo započeo svoj moment kreiranja videa svaki dan. I video sam sebe, zaista sam video sebe od YouTube vodama, ali tad je bezazna jedina popularna bila Zorana i već je bledela njena karijera polako. Tako da kad kažeš nekome hoću da budem youtuber, oni kao sad će ti budeš Zorana. Sad imamo dosta više poznatih youtubera pa se ta kao tematika raširila dosta. Zaista sam video sebe u tom svetu, ali nekako me poneo editing. Znaš kao snimaš, edituješ i onda shvatiš više mi se sviđa da editujem nego da snimam. I onda sam bio na nekoj prelomnoj tačci da li da angažujem nekoga da me snima, a da ja onda zapravo samo mogu da editujem. I ne znam, onda su se pojavili poslove editovanja za ovog, za onog i nekako samo sam otišao u tu krajnost. Ali ne vidim razlog zašto se ja u nekom trenutku kad bih smanjio obim svog posla, da dobijem malo više slobodnog vremena, ne vidim razlog zašto se ne bih vratio u YouTube vode, jer dosta dugo sam snimao na engleskom i onda par ljudi mi je saopštilo da osim cool klipove, ali bi voleli da me vide kako pričam na srpskom, jer smatruju da mogu dosta bolje da se izrazim na srpskom nego na engleskom. U smislu, realnije su emocije i sve to. Tako da sam snimio par klipova na srpskom. Jedan od omiljenih klipova mi je kad sam zaprosio Verenicu. Naravno da vide i Turbo napravi video o tome. I to mi baš bilo cool. Tad sam shvatio koliko mi zapravo nedostaje snimanje i koliko mi nedostaje ceo koncept YouTube-a iz moje perspektive. Jer ja sad kao sedim za nečim tuđim kanalom i gledam tuđe analitike i vidim kako sve to cool raste i onda malo mi je žao što ja nisam sebe gurao više u tom smeru, ali, kažem, ne vidim razlog zašto se ne bih vratio na to, pogotovo sad kad sam toliko izvešten u editu da bih sad baš pravio ludnica klipove sa svojim videom. Dobar deo edita zavisi od videa. Tako da ako unapred isplaniraš šta ćeš da snimiš i znaš šta želiš da edituješ time, onda bude mnogo bolje nego kad samo dobiješ materijal i kao now you do magic with this. A koji bi content plasirao na YouTube? Pa zapravo bih se vratio na ono gde sam i stao. Snimao bih te kao lifestyle vlogove koji ne bi bilo kao je ćao sad idemo kod Marka na kafu, to mi je baš i glupo i da gledam. Ali bih snimao naš kao klipove koji pokazuju nešto što prosečan čovek ne može da vidi. Znaš kao kako izgleda iznutra Disneya određene stvari kako izgledaju. Znaš kao, ne moram ja ni da putujem tamo, ali kao mogu da pokažem kako izgleda kada ti sarađuješ s nekom velikom firmom. Kako izgleda kada, ne znam, ja imam dosta i dalje kontakte sa raznim startupovima, kako izgleda kad se proizvodi neki prototip, kako izgleda, što je mene oduševilo kad smo štampali planere, kako izgleda uopšte proces štampe papira, koliko je to masovna proizvodnja, koliko je to sve ogromno. To je nešto što ja volim da vidim, nešto što ja ne mogu svakodnevno da imam. Volao bih da pogledam klip o tome kako izgleda taj neki proces. I to je ono na što si inače zasnivao moj kanal dok nisam ušao u edit. Prikazivanje jednostavno nekog lifestyle-a koji ja slučajno imam, ali drugi možda ne mogu da imaju, pa onda samo eto da prikažem kako izgleda ta neka sfera. Tako da definitivno bih se vratio na taj neki koncept, na lifestyle vlog. Na neke tutoriale recimo za video editing. E viš, razmišljam dosta o tome i shvatio sam da se meni ne isplati to da radim zato što iz ugla školovanog... Jer ti si tako krenuo da učiš na osnovu YouTube. Iz ugla školovanog editora ja jako loše radim. Jel kao ja brzam puno, radim sa prečicama, sečem kadrove odokativno, a ne ono milimetarski u frame. Ono baš radim rough, ali s druge strane stilizovano. Tako da taj moj kao roughness prođe zato što je cool priča. Znaš. I onda kao ja bih morao sebe da utegnem dosta, da budem onako pedantan, da bih ja sad dalje prenosio nekom znanje. Zato sam uhvatio sebe da to jednostavno nije za mene i otvoreno kažem, baš je gomila kontenta trenutno na YouTube-u kako od nule krenuti video editing, jer ja sam doslovno od nule krenuo da učim. Sad sam setio, moj prvi susret sa video editingom je bio još na fakultetu. Imali smo zadatak da odemo u vrtić i da sprovedemo neki eksperiment u vrtiću. Normalan eksperiment, ne kao da mučkamo boje sa detom. Ali kao eksperiment traje 7 dana i kao dobiješ dete. Izabereš dete s kojim si 7 dana non stop i radiš određena ispitivanja, eksperimente, sve naravno u saglasnosti sa roditeljima, vaspitačima. I poenta tog projekta je da se na kraju napiše jedan kao rad, limit je bio 20 strana, da se napiše rad, šta smo naučili, kako smo sproveli eksperiment.
ja sam pitao profesorku odmah, jel mogu ja da napravim video o tome? Da ja ne pišem, jel baš mi se nije pisalo 20 strana, kao mogu ja da snimam moj proces i da napravim video? I oni su rekli, kolega, ako vi to znate, slobodno. Ja tad to nisam znao, doslovno sam snimao tako što otvorim laptop ovako na stolu ispred mene i deteta i upalim webcam i to snima dok mi radimo šta god da radimo. Tako da to je bilo moj prvi susret. Sećam se da ono, tad baš ništa nisam znao o video editu, ali sam uspeo da sklopim video i da ga predam kao radi. To je bilo prvi put u istoriji da je neko predao video materijal umesto pisanog materijala za taj projekat. I toliko se svideo profesorima da je taj video na kraju završio u pedagoškom muzeju kao interaktivna postavka, ali kao neko je našao moderan način da pristupi nečemu što radimo na isti način zadnjih 30 godina. Loš je to video što se tiče montaži i svega, ali kao zadovoljio je standarde koje je taj projekat trebao da zadovolji, eksperiment je uspešno urađen i sve je prikazano vizualno. I tad sam shvatio kao, ok, ovo je cool, ja bih mogao možda nekad ovim da se bavim. I onda imamo pauzu od jedno 3-4 godine, dok nisam rekao sebi, ok, sad je trenutak, znao si nekad ono da radiš, ali to je bio Windows Movie Maker, koji kao ne postoji više. I onda sam izabrao najbolji program koji postoji na tržištu i rekao sam, ok, krećemo od nule, želim da znam sve o ovome. Tako da i dalje isti taj klip koji je meni pomogao od nule da krenem, i dalje ima vrednost taj isti klip da neko krene od nule. Naravno, dnevno se pojavi 15 novih editora koji imaju nove tutoriale za bilo šta. Tako da mislim da nije preterano bitan moj doprinos toj zajednici, ima dovoljno materijala da se uči novo i kao što sam rekao, ne vidim sebe da ja prenosim svoje znanje dalje. Rado ću da doškolujem nekoga ako mu treba da ide ka mom stilu, ali ja ne bežim od konkurencije. Ako želiš da radiš isto kao ja, super, pomoći ću ti, ukazat ću ti na to kako da radiš. Ja baš verujem u zdravu konkurenciju, ali ne vidim sebe da radim tutoriale. I koliko ti trebalo od nule do profesionalca? Dve godine. Dve godine, a mislim, moglo je to dosta brže da ide, ali ja sam polako krenuo. Ja sam od nule krenuo i kao učim za sebe, jer nisam video sebe kao profesionalnog editora. Ono što si pitao, video sam sebe kao youtubera i hteo sam da naučim dovoljno da mogu da vodim svoj kanal. Naravno, kad sam ušao u profesionalnije vode, morao sam da naučim stvari koje mi nisu trebale, kao, ne znam, color korekcija, kao... Baš ono što sam spomenuo, kad sam radio sa onim državnim projektom, sa decom, kao i nisu uključili white balance da bude nivelisan, nego su ostavili auto. I kao, bela je pozadina i dođe dete, belo dete, i kao sve je cool, dođe crno dete i izmeni se slika kompletno, znaš. I ja kao treba to da sredim, ja ne znam šta da radim s ovim videom. I tad sam saznao da se to zove color korekcija i da 1001 još parametar novi, za koji ja nisam znao postoji. Onda kao da bih sebe zvao profesionalcem, zaista moram da znam sve te stvari. I doslovno sam 7 dana učio samo o tome kako se nivelišu boje, šta se radi sa bojama u videu. Jer za YouTube to ne treba. YouTube snimiš, editoš, ćao, uploadiš tako kako jeste. Ali bar dve godine skoro svakodnevnog rada mi je zaista trebalo da dođem do tačke da kažem, e, ja sad sebe zaista zovem profesionalac i ja zarađujem za život od ovoga. Tako da... Sa tim tvojim znanjem, koji bi savet dao sebi mlađe? Kupi Bitcoin. To sam skoro vidio kao kad bi mogao da upoznaš sebe pre 10 godina, imaš samo pravo 3 reči da kažeš, koji bi rekao buy the Bitcoin. Ali ne, definitivno da mogu sebi mlađem nešto da kažem, samo bih pogurao sebe da brže sve realizujem. Jer kao što sam rekao, meni je trebalo 2 godine da dođem do tog statusa profesionalca, a možda sam u prvih 6 meseci mogao da budem tu. Dobro, ali bi preskočio onda vrtić i te preduzetnički taj start i odmah krenuo video editing ili bi sve išao ovim redom? Ne, možda bi čak i našao način da, ako sam mogao da predvidim tu krizu na Tajlandu, da sam mogao to da predvidim, našao bih način da ranije preselim sve sa Tajlanda pre nego što je puklo. Nikako se ne bih preskakao taj deo sa decom, to definitivno. To mi je najveća ljubav i, ne znam, jedva čekam ja da budem otac da bi mogao ja sve eksperimente na svom detetu. Ali definitivno ne bih preskakao taj deo, ali konkretno za montažu samo bih sebe pogurao. Možda bih preskočio ovaj deo sa mentorstvima i sa preduzetništvom. To je meni bilo zanimljivo da radim par godina, ali jako me brzo prošlo kad sam shvatio da ja ne mogu da napredujem u tom domenu. Jel ja sam tu, ja koliko god nešto novo da naučim i dalje je to isti nivo. Ne postoji sad kao, evo sad je on
6 klasa bolji od ovog tamo, u tom svetu ne postoji. Ali sve doprinelo onome što pa si da. Danas, mislim, svakako. Da, definitivno ne bih mogu nijednu stepenicu da preskočim do ovoga, ali kao da znam ovaj put i da se vratim par godina nazad, možda bih samo našao koju prečicu više do ovoga. Svakako. Da. S obzirom da si rekao da želiš da se zadržiš na ovom zanimanju u kojem se baviš trenutno, da li možda imaš neke planove za budućnost, nešto što želiš da ostvariš još, a da nisi do sad? Pa, uhvatio sam sebe da sam počeo previše da planiram i da je to počelo polako da me sputava, zato što, ne znam, želim da se skućim sa Verenicom i kao sad, zato što sam rekao sebi super, želimo da napravimo kuću, sad me to dosta sputava, ali kao treba mi novi telefon i kao nikako da kupim novi telefon, kao brate, treba ti para za kuću. I kao, zbog toga sam uhvatio sebe da je možda bolje da ne planiram previše daleko i da samo živim u momentu i da radim ono što radim najbolje i kao pravim neke kratkoročne planove, kao ne znam, u narednih mesec dana, ali sam obećao sebi da ću da se trudim što manje da planiram, jer kao što sam rekao, uhvatam sebe da me sputavaju me planovi u rukovođenju svakodnevnih poslova. Koji su najveći benefiti tvog načina života i rada, a koje su mane? Pa do skoro je benefit bio slobodno vreme, što sam sad izgubio baš jako. Ali to je bio ozbiljan benefit, pogotovo što radim sa Amerikancima. Ne moram da sam vezan za ono od 9 do 5, nego kao ako želim mogu da krenem da radim u 1 popodne, što je još bolje njima. Mogu da krenem u 5 ujutro ako hoću, što je opet njima okej. Okay. To mi je bio glavni benefit, što sam mogao sebi da kreiram radno vreme i što sam mogao i dalje mogu. Sa bilo koje tačke da radim. Sad nas epidemija ometa u tome, ali kao svejedno je da li ja sedim ovde ili sam otišao na Divči bar ili sam otišao na Tajland. Baš je svejedno, kao posao nosiš u svom kompu i on ide s tobom i sve je tu. A najveća mana je to što sam se previše usko vezao za njih, odnosno oni za mene. I sad znam da ako ja želim 7 dana da uzmem odmor, to znači da njihova produkcija staje 7 dana. Jer su mi otvoreno rekli, kao mi imamo baš malo poverenja u strane ove radnike i kao tebe smo uzeli, kao samo se pojavio, ali kao doslovno su mi rekli, kao mi nećemo ni da tražimo nekog tebe da zameni i ne želimo da ti imaš zamenika, želimo samo s tobom da radimo. I onda je to napravilo veliki pritisak na mene, ali doslovno meni treba 7 dana off. Ja onda moram prethodnih 7 dana da radim ono duple smene i da radim duplo, da ako uopšte postoji mogućnost da nadoknadim unapred posao, da bih onda mogao da budem off. Tako da koliko god sam ja imao taj benefit da mogu da radim šta hoću kad god hoću koliko hoću, sad doslovno kad imaš partnera, kao što smo rekli, ušao sam u taj problem da sad oni zavise dosta od mene, a ja sam previše dobar čovek da bi nekog ostavio na cedilu i da bi samo rekao, e, aj, čao, čujemo se 7 dana, nekako ne mogu to da uradim. I onda se trudim da sam ono što bolje drugar, da što bolje radim sa njima. Ali benefit je definitivno, ako izuzmemo trenutnu situaciju, benefit je definitivno slobodno vreme i mogućnost organizovanja sopstvenog posla i to što radim ono što ja volim i što imam ogromnu slobodu da ja unosim novine. Ne znam, ja nisam pristalica neonskih svetala, ali su mi tražili da editujem u tom nekom neon fazonu gde sve svetli kao nešto je tako. Ja sam rekao, kur, meni se ovo ne sviđa, ali dajte mi 3 dana da savladam to. Sad sam ja počeo donosim neke svoje odluke. Cool, ovo će bude zlatno, ovo će bude plavo. Oni kao, okej, okay, ako ti tako kažeš, to je to. Tako da to je ogroman benefit, ali mana nema previše. Mana mi je, okej, okay, trenutno možda je ta vremenska razlika, što kao jeste cool, ali kao s druge strane pričali smo da bi bilo mnogo bolje da sam ja tamo i da tamo sedim i da tamo radim, nego da bukvalno se sad oni bude i sad ću da odem kući da. I kažem, e, ćao, znaš ono što si radio, jel možemo samo da dodamo još nešto, a meni je već 8 uveče, samo bih želeo da ne radim više, ali kao, e, da doradimo malo. Tako da to je, mislim, to je generalno svima koji radi sa Amerikancima, to je ta mana. Ako nisi u njihovoj vremenskoj zoni, što sam ja izdejstvovao da nisam, da radim po svojoj vremenskoj zoni, onda te kao neke sitne popravke koje nekad i u ponoć budu, su neminovni i to bih rekao da je najveća kao mana celog ovog procesa. Jel bi se snašao sad da si u nekoj kao kancelari da radiš dok u tebe ima dosta ljudi koji si zajedno radite na tom projektu ili ti opet bolje kad si sam i kad radiš samo se čuješ povremeno sa njima kad treba pa, nešto? Iskreno značilo bi mi da se nađem u toj situaciji, ali ja zaista volim ceo taj kao corp world
kao to kao kancelarije, ne znam, kao lazy bagovi, sve te cool fore, ali ja nikad nisam imao takav posao. Ja sam, nikad se nisam zadesio da radim u kancelariji. I u ovom trenutku mi deluje kao da je to nešto što bih ja volao da radim i što bi mi bilo jako zanimljivo. Tako da mogu sebe da vidim. Video sam kako izgledaju kancelarije, ovaj, baš je strava. I sad kao oni imaju onaj kao Google lifestyle, ono kao igrati se stoni tenis, super, idi igraj pola sata stoni tenis. I to bogano, nešto spušta. I sad kao Disney, naravno da sve imaju. Da, da. Ovaj, tako da vidim sebe kao, kao osobu koja bi mogla da radi taj lifestyle, jer ja već 10 godina radim freelancerski, radim za sebe, radim. Bukvalno svoju editorsku karijeru sam počeo iz kafeterije, znači sedim u kafeteriji s laptopom, gomila galame oko mene, ali ja kao sedim, radim i kao to je to. Tako da, ovaj, došao sam do neke nove granice, ali opet, jako bi mi značilo da pređem u taj neki corporate world, jer to je nešto čemu nemam iskustva. I nikad se nisam susreo sa tim i baš mislim da bi to bilo cool, da bi mi značilo da kao mogu da se ono odguram na stolici do nekoga, pitan kako je, onda se vratim do sebi. Jel, iziskuje proces kad ja želim nešto da pitam. I ne znam, ono, na Instagramu pošaljem poruku, e, ćao, jesi slobodan, super, jel možemo se čujemo, aj za 5 minuta. I onda ja 5 minuta čekam, onda nikad nije 5 minuta, nego 12. Onda se mi čujemo da bi mi on rekao, ma, uradi kako hoćeš, svejedno je. I ja sam izgubio 20 minuta za nešto što je moglo da bude 3 sekunde. Znači, i ove, pogotovo ako je to ono nešto što uveče treba da doradim, samo džabe gubiš vreme. Znači, tako da mislim da bi mi značilo da budem u kancelariji s nekim. Recimo da si u kancelariji, ti bi imao radno vreme, ovako radiš od kuće, delo da radiš više, zar ne? Da, to ljudi misle kao ja radim od kuće, ja mogu biram, ne može da biraš, brate, kao baš ne možeš. Kao kad si u kancelariji, možeš da izabereš, zato što kad si ti napustio kancelariju, napustio si. Ali kad znaju ljudi da radiš od kuće, mislim, ovo ružno zvuči, nije da oni tebe eksploatišu, ali kao znaju da si tu, znaju da možeš, i onda kao, e, ćao, ali bi mogo, ipak, kao, znamo da je kasno, kao. Tako da, bi mogao. Pa da, mislim, čak i da, to sam razmišljao, čak i da ja ovde rentiram neku kancelariju, da odem od kuće i da radim u kancelariji, ne mogu da kažem sad ljudima, e, vratio sam se kući i nemam komp kući i ne mogu da radim. Da. Znaš, nekako ne zvuči mi izvodljivo, tako da sam svestan situaciju koje sam. Da, kad radiš od kući, jednostavno, dostupan si stalno klijentu, osim ako vi ne napravite neka striktna pravila, ali definitivno to, da. Da, sad reci mi, da. Od manekenstva, putovanja po svetu, do vrtića na Tajlandu, šta ti onako ostalo najdraže, najzanimljivije da ti je bilo? Bar u trenutku tom, da možeš da se vratiš, gdje ti je bilo najlepše? S obzirom da je to bilo putovanje vamo tamo, a sad si stalno kod kuće, radiš. Da, pa ne znam, prvi put kada sam otišao u Milano, na Milano Fashion Week, mi bio baš, to nikad neću zaboraviti, kad sam došao na casting za Armani, i kao obično ovi castingzi u Srbiji, ne znam, u Sloveniji, gde sam radio ovde kao lokalno u početku, odiš na casting, tu još 10 muškaraca i kao, vi stojite u redu, pogledaju vas, kao, hvala, čujemo se. Armani je rentirao halu, baš ogromno, bilo 1200 modela na castingu. I kao, kako ti da budeš drugačiji od 1200 ljudi, kako te zapamte uopšte? Sećam sam rekao sebi, kao, ja ovo ne mogu. Kao. A sam onda shvatio još 3 postoje riđe muškarcu u celoj ove masi, kao, baš imamo šansu da nas zapamte. I tad sam počeo da guram tu priču, kao, Jux, Ginger. Tad sam shvatio da mi je bitno da ljudi mogu da zapamte nešto što ću ja da izgovorim. Znači, jesi riđa, ali cool, bilo još 3 riđa lika koji su možda i bolje tebe. Ali će tebe da zapamte ako im kažeš nešto, ako učiniš nešto da se izdvojiš na castingu. To mi je jedan od najzanimljivih momenta u životu. I definitivno dan otvaranja vrtića na Tajlandu. Da, dosta dugo je trajao taj proces pronalaska lokacije, otvaranja, legalizacije i sve to. Imali smo prostor koji je bio manji od ovog studija, definitivno, i mogli smo da primimo 15 dece. I to baš da se naguramo 15 dece. Na dan otvaranja je došlo 88 dece. I tad sam ja rekao sebi, ok, pukli smo prema što smo krenuli, pa je zatvaramo. Ali znam da je to, znači, koliko me tad stres pogodio, ali nekako imao sam taj drive u sebi, kao, došao si ovde zbog toga, možeš li to, kao. Naravno da smo odmah prvog dana zatvorili, kao, ne možemo da pustimo sve unutra, ali sam odmah brzo krenuo da radim na rešenju, nalazi drugu, treću, četvrtu lokaciju, ovo mora da napreduje, tako da tako je, ono, skočilo preduzetništvo u meni. Ali rekao bih da, prvi Armani casting i prvi dan otvaranja vrtića su mi dva najjača highlighta u životu, definitivno. Sjajno. Da, od svih putovanja. S obzirom da si mlad i da si
relativno rano krenuo zarađuješ. Koji bi savjet dao studentima, srednjoškolcima koji žele da se bave poslom kao što si ti? Kojim tačno? Pa, svim poslovima. Pa ne, ja volim da generalizam to. Ali uzmi konkretno video editing, to je tvoja primarna stvar kojom se sad trenutno baviš. To mi je sad jako zanimljivo, ja sam imao jedan period života kada sam ono bukvalno išao od fakulteta do fakulteta i držao kao te neke motivacijone govore studentima kako može da se uspe u životu i kako sve može. I bukvalno, čak sam i na MEF-u bio i kao sedim na visokoškolskoj ustanovi i pričam ne treba vam diploma da biste uspeli u životu. Tako da je to bilo jako nezahvalno, ali to je ono što najviše volim da naglasim. Narode je lepo školovati se i imati diplomu. Ja sam presrećan što imam diplomu pedagoga, ali, na primjer, ja nemam nikakvo formalno znanje montaže, nisam bio na FDU, ne poznajem nikoga koji je studirao montažu na FDU, a možda sam uspešniji od njih. Što hoću da kažem, nije presudna diploma za uspeh u životu. Presudna je naša pasija, odnosno ono koliko mi želimo nečim da se bavimo, toliko ćemo i da budemo uspešni u tome, to je neminovno. Kojom god profesijom da se bavi. Pa pogledajte, ne znam, košarkaš, Nikola Jokić, njega su svi otpisali kao vidi kakav je debel, kako se kreće, ono izabrao za najboljeg igrača u Americi. Znači, kao nije do toga, i on nije školovan sportista, verovatno, kao znači nije presudan diploma. Cool je imati diplomu, cool je školovati se za nešto što volimo, ali ako odlučite da želite nečim novim da se bavite i kažete, ali ja nisam još u školu, za to neću ja moći, odmah tu da stanemo i da kažemo, možeš, jednostavno, bilo šta što želimo da radimo, sada može na YouTube-u da se nauči, znači bilo da. Šta, znači, mene kao i zainteresovalo, kao imam dozvolu za kol, imam dozvolu za brod, kako izgleda dozvola za avion, kako izgleda škola za ono kao letenje čarterima, na YouTube-u postoji, kao znaš kao celo škola za avione, kao, tako da baš sve postoji da se nauči na YouTube-u, plus da ne pričamo o svim platformama za učenje, koje imaju gomile kurseva i neformalnog obrazovanja, tako da moja finalna, kao neka, poruka za sve studente, generalno za sve mlade ljude, kao nemoj da brineš o tome da li si ti za nešto školovan ili ne, ako voliš to da radiš, ima načina da naučiš to da radiš i da se baviš tim. Bez obzira odakle smo i koliko nam je godina, i bukvalno neko sa 13 godina može da nauči montažu i da radi isto kao ja, apsolutno, znači nema razloga zašto ne. Želje je bitno, u suštini, upravo. Cilj. Upravo. Kao moj indijac mali ima 20 godina. Pa da, s obzirom da sad mladi ljudi ono odrastaju uz telefon, pa laptop, uz internet, da, tako. Može, baš sve može. A okay. Ima šanse samo ko želi da nauči. Tako je. Tako. Tako je. To je to. Ništa, sad ćemo jednu igricu. Opa. Veoma zanimljivo. Da. Vi ste pro challenge u pitanju, samo da nam iz reže dodaju. Hvala režija. Hvala. Može. Slušali ti telefon, pritisnućeš play, ali kad ti kažem. Šta ćete mi meni nešto da kažete? Ja da, rećemo ti reč, trebaš da pogodiš koje smo ti reč rekli. Ovo ti, ja već ne čujem šta pričam, a nisam mi pustio muziku. Odlično. Ajde. Pusti muziku. Joystick. Joystick. Đurđevak, brate. Joystick. Joystick. Čuriti. Joystick. Turci. Joystick. Uf, ne znam. Znači, baš bih volao da čujem tu reč. Hoću još jedan krug, da moram da znam šta je. Joystick. Baš nije joystick. Dobro, sledeću će ona reč da ti daje. Au, Turci. Ok, pustit ću muziku sad. Čumur. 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 Žubor. Čumur. Čumur. Tumor. Čumur. I dalje je čumur. Ne znam. E se kaže čumur ili čumur? Čumur. Je li čumur? Jeste, čumur je. Sad sam si... Ti si ko Dara Buamara kod Ognjena Amidžića? Zato što govori... Čumur, čumur, i onda se ja zapitam da li je čumur ili čumur. Dobro, bio si blizu. Pa čumur je. Pa čumur je, rekao je čumur. Ja sam rekao nisam. Čumur si rekao. Pa rekao je čumur. Ja sam rekao, prvo što sam rekao čumur. Dobro, ajde još jednu reč. Nama ne treba ove slušalice. Čumur. Čumur. Č-U-M-U-R. On je rekao Č-U-M-U-R. Ajmo još jednu, ajmo sam rekao u svijetu. Koja je razlika? Pa čumur, čumur.
A čumor? Nije rekao čumor. Ajde, možemo. Evo, ne znam koga. Ajde, pusti se. Saksija. Ponovo? Saksija. Recitacija. Saksija. Saksija. S-aksija. Racija. Saksija. Stanica. Saksija. Još jednom. Saksija. Akcija. Saksija. Ne. Propas, nije za mene. Saksija. Saksija. Dobro, akcija je bila baš blizu. Pa bilo je blizu. Akcija je bila baš blizu, ovo mi se smije. Sjaj. Nikada odavljamo. Dobro, bolje si u davanju reči, priznam. Dobro. Dobro, priznajemo čumor da je... Aman. Nije pitno. Ovo mi je baš zanimljivo, nikad nisam učestvovao Whisper Challenge. Ima ga na YouTube, pa eto. Iskreno nisam ni ja znala. Ja sam mislila da to pusti neki heavy metal i... Gledao smo kako drugi ljudi rade, uvijek mi je bilo smešno. Kao pre sam, ja sam bio jako smešan, ali ja sam se baš od istinski trudio kao, a ti ću umure, znaš. Ti imaš kao krug na usta, znaš, i kao samo se obode si, kao, šta? Čumur, čumur. Ne znam ni kako mi je palo to na pamet, iskreno da ti kažem, ali dobro. Zašto se svi sve? Ajde, čumur ili čumor? Šta je čumor? A šta je čumor? Ja sam rekla čumur. Čumur je to sve prvo rekla. Čumur sam rekla. Joj, bože. Ništa. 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 Bilo je zanimljivo. Bilo je zanimljivo i hvala ti što si bio gost. Hvala vam, baš ste bili divni. Nadamo se da ćemo te opet jednom ugostiti. E, može, jako lepo, baš mi hvala. Može čak i kad budeš imao neko novo zanimanje. Da. Ko zna. Ništa, hvala ti. Hvala vam. Želimo ti sve najbolje. I isto vam. Nadamo se da ćeš opet da nam dođeš u emisiju. U slučaju da imaš neko novo zanimanje, voljeli bismo da čujemo o tome. Da, to će vrlo vratno da se desi. Vrlo vratno ću da krenem nešto novo da radim. Tako. Muzikom. Da. Recimo. Da, ko zna. Plave, nešto novo na Havajima. Da. Mahaću se. Tako je. Strava. Sjajno. Hvala vam puno. I želimo da se zahvalimo što ste gledali još jedan naš podcast i vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav.